Не мога više sama. Znaš, sve to tamo je. Mislim, taj grad je fascinantan. Čim staneš na njegove ulice, istog trena postaješ Njujorčanin. Fascinantno, magično. Ali da bi živeo u njemu, moraš da radiš, mnogo moraš da radiš. Radiš. Živiš u premalom i preskupom stanu od kartona, koji verovatno nikad nećeš moći da kupiš. Ali ja tamo čim izađem na ulicu, meni je dobro. Nisam u nekoj provinciji. I tako lažem sebe tim osjećajem dok ne odem na posao, a tamo... Odmah te svi dočekaju sa ogromnim osmehom, pitaju te kako si, ali u suštini niko ne čeka odgovor. Nije mi dobro. Umiram, čoveče. Polako. Ja u tim trenucima tamo nemam koga ni da pozovem. Doktor mi kaže strah, anksioznost, panika, stres. Onda pričamo da vidimo odakle sve to. Da mi malo neke lekiće. Šta mi je? Ne mogu više sama. Neću više sama.